Poštovani gledalci, nažalost, droga je uzela još jedan mladi život. Na nesreću ovde u gradu pod Bukuljom. Narkomanija je sve prisutnija, ne samo u Srbiji, već u celom svetu. O ovom problemu u ovoj emisiji aktuelno razgovaramo sa Strahinjom Tucakovićem, psihologom. Dobrodošli. Bolje vas naše. Koliko je alarmantno to, kad god kažemo, droga je prisutna među nama? Znate kako, nema tu drugog odgovora nego vrlo je alarmantno, ali prosto to nije dovoljno odgovor na vaše pitanje. Ako ovakve stvari imaju bilo kakvog smisla, mislim, ljudi se trude da u svemu nađu smisao i nastave da žive. Ako ima bilo kakvog smisla, onda je smisao toga da učinimo sve da se to ne ponovi ili da sačuvamo mlade ljude. I jedini smisao vidim u tome i zato je taj alarm izuzetno jak. On je opomena za sve nas da se preispitamo prvo kakva je naša odgovornost, a odgovornost postoji u svim institucijama, u mnogim pojedincima koje čine te institucije i smisao da se svi zapitamo u stvari šta je naša lična odgovornost, oni koji su moćni da se zapitaju koja je njihova lična odgovornost. I ako svi to uradimo, onda imamo šanse da se borimo sa ovakvim tragedijama. To je moje odgovor na vaše pitanje. Ovo što vi kažete, probudila se i svest mnogih, u Aranđelovcu pogotovo. Preksinoć imali smo i protestnu šetnju, pa da vidimo. I evo, Aranđelovčani se u ovom trenutku okupljaju da krenu u protestnu šetnju do centra grada. Sa nama je Ivan R. Ivanović. Ivane, vi ste jedan od onih koji ste kod društvenih mreža i apelovali na naše sugrađane da se okupimo i da kažemo svoje mišljenje o onome što boli nas sve Aranđelovčane. Tako je, ja sam jedan od onih koji su organizovali, svi su samoinicijativno želeli da iskažu svoj stav. Želimo da skrenemo pažnju, znači da je jedan mladi život izgubljen tragično. U trenutku dok skupljamo novac da spasemo jedan život, mi drugi izgubimo. Želimo da podnesemo neke zahteve lokalnoj samoupravi, želimo da ukažemo na probleme na koje mi mislimo da se odvijaju, želimo da vidimo šta su radila ta tela koja su formirana pri školama, koje su to radionice, koliko radionice je održano. Imamo informaciju da je nedovoljan broj policije u Aranđelovcu, želimo da vidimo zašto je to tako, znači zašto ima nedovoljno policajaca na broj 50.000. Ne želimo da pustimo samo da prođe, znači, jer dovoljno puta je prolazilo. Znači, želimo da se nešto uradi konkretno, da se oforme tijelo koje će raditi na tome, da se uključe građani u to, znači jednostavno da ne okreću glavu više od toga. To je poruka celog skupa. Učesnici ovog skupa večeras će na trgu da i potpišu, je li tako, jednu peticiju, odnosno ove zahteve? To ćemo najaviti sutra, pošto su bili praznici, nismo odštampali, ali bit će potpisana peticija i zahtev koji će se predati lokalnoj samoupravi, baš da se oforme to radno tijelo, da se napravi to te radne grupe i da se krene u borbu sa narkomanijom. Da li to znači da ovaj protest ne završava samo večeras? Ne završava samo večeras, ali sve naredne akcije bit će objavljene preko naše grupe isto, znači isto u dogovoru s građanima našeg grada, to je to. Znači moguće da su okupljanja i narednih dana? Pa moguće, vidjet ćemo, sve zavisi od građana, znači sve zajedno odlučujemo, donosimo odluke, razgovaramo, komentarišemo, znači sve što mislimo treba ukažemo na to i to je to. Kakav je dosadašnji odjek, pre svega preko društvenih mreža, vidim da si ovdje i okupljio Aranđelovčani za prvo veče, ipak je ovo broj koji možemo i da kažemo da je za poštovanje. Aranđelovčani preko društvenih mreža se odazivaju sjajno, sad evo vidim da ljudi stvarno dolaze u dobrom broju, znači ponose na svoj grad u svakom slučaju. Nadamo se boljem u ovom gradu. Nadamo se također. Evo, želi smo da čujemo i naše sugrađane. Vi ste jedna od Aranđelovčanki koja se odazvala na ovaj apel da kažemo svoje mišljenje, pre svega o drogi i u stvari o tome da bude više red u gradu. Šta reći? Pa tu ne znam da li treba reći. Mnogo sam tužna što nas ima ovako malo. Ja sam očekivala da će nas biti bar 1000 u prvom naletu. Jer na kraju moja deca su odrasla, o njima nemam više briga, ali unuci stižu. Znači, ne samo moji, nego ima tu puno njih. Tako da je žalosno što smo u ovako malom broju. Šta je po vama uzrok ovakve situacije? Čemu? Pa, vezano za drogu. Pa, jednostavno, što mi... Vezano za drogu, ovo što se nisu odazvali. Ne, nego uopšte... Ovo je katastrofa. Pa mora da se suzbije, mora da se energične mere preduzmu za suzbijanje svih, pronalaženje svih onih koji to rade. Znači, počev od
gore, znate vi na što mislim. Pa onda dole od ovih što preprodaju i nude po ulici, školama i tako dalje. I dalje razgovaramo sa Ranđelovčanima. Vaša reakcija na ono što se događa u gradu i uopšte šta mislite o ovakvom okupljanju? Okupljanje je pozitivno i treba da se reše ozbiljna pitanja. Ja sam očekivao posle ovog događaja da će uslediti hapšenje, da će se uhapsiti svi oni koji diluju drogu po Aranđelu. Ništa od toga nije učinjeno. Veoma sam zabrinut. Roditelj sam četvoro dece, očekujem reakciju odgovornih. Ili ako nisu sposobni, neka podnose ostavke. Neka dođe neko ko će da uradi posao. Šta vi kažete? Pa također slažem se sa svojim prijateljem i jednostavno smatram da ne samo što ne žele da se ovo uhvati i da se sredi situacija, imam utisak kao da se to ne daje u dubini ili već ne znam gde i podržava, jer zaista je nemoguće ako se iznose neke činjenice, neki podaci, a evidentno je da je svaki dan sve gore i da ova propast toliko ide i uhvatila je maha da zaista više, znači obični ljudi, mi koji smo nemoćni, moramo nešto da preduzmemo. Jer ako nam nisu deca sveta i ako nešto nije u redu, čak i kaže, zato je koji je meni najveći problem, što kažu imaju svoje roditelje, ali nisu svi roditelji sposobni ili ne žele i ne možemo mi da gledajte kakvih roditelja sve ima. Nažalost, ja moram tako da se izrazim, izvinjavam se, ali žene koje rade neke poslove koje ne treba i oni imaju decu, i muškarci, i alkoholičari, i narkomani imaju decu, pa ako znači nisu svi u stanju i da svoju decu tako pogledaju. Znači mi moramo da zaštitimo, mi moramo nešto da preduzmemo, mora da budu edukacije po školama i u društvu i svemu, da se čak i zakonski zabrani nešto. Ljudi, šta je to strašno zabraniti? Ja sam odrasla u zabrani i smatram da sam jedna normalna osoba. E sad je sve to nešto protiv, nešto se tu previše demokratije, previše tolerancije, pa izvinite, ja to ne razumem. Imaćemo pomoć sa udruženjima, udruženje Sveti Sava, znači će nastaviti se boriti s nama na ovom problemu iz svih gradova, bukvalno Srbije, dok ne zaustavimo problem koji imamo u našem gradu. Hvala vam svima što ste odazvali u velikom broju, znači ponosan sam na svoj grad, na sve akcije koje se odazivate. Zahtev će biti izbačen na grupu, sutra će biti predati opštini. Prvo ćete svi pročitati koji želite i vidjeti o čemu se radi, u suštini šta zahtevamo. Biće pojašnjeno. I to je to. Znači, hvala vam svima još jednom. I vidimo se opet na sljedećim koracima. Nastavljamo razgovor. Vaš utisak ovim što se dogodilo u Aranđelcu, pre svega. Ne govorimo o onom tragičnom slučaju, nego o reakciji građana. Pazite, reakcija građana je negde zdrava i pretpostavljam da je mnogo nas iznenađeno na tu zdravu reakciju društva. Ljudi su previše okrenuti svojim životima, potrebom da prežive, zarade, da prosto i na neki način osmisle svoj život, da svoju decu dovedu do nekog ispravnog puta, zaposlenja, budućeg nekog boljeg života i tako dalje. Vrlo često u takvim
naporima negde izgubimo sebe, izgubimo svoje porodice. Kad kažem izgubimo sebe, to nije apstrakcija, izgubimo naše nekakve redovne, kako da kažem, uloge koje imamo u porodici i tako dalje. I zbog toga je negde bila potrebna jedna zdrava reakcija ljudi, više ljudi u ovom gradu koji će pokazati da se nešto ozbiljno dešava prvo. Da to što se dešava nije nešto što je nezavisno od nas, kojima se lično to u porodici nije desilo, nego naprotiv, to je naša, kako da kažem, naša stvarnost i stvarnost naše dece. Ako na takav način shvatimo to, a ovaj skup je imao, po mom mišljenju, za mene je imao tu vrednost i tu funkciju da pokaže da se upravo smo se toga setili i da moramo da čuvamo svoju decu, onda je to nešto što je jako zdravo, ispravno, što daje nadu, što daje, kako da kažem, neki poriv da svi upravo ono što sam malo čas govorio se prizovu svojoj savesti i da razmisle gde su tu oni, šta oni mogu da urade i onda imamo, kažem, šansu. Imamo taj izraz bolesti zavisnosti, ako ja kao laik mogu da pobrojim, to je i alkoholizam, jel tako, i duvan, i kocka, ali čini mi se da je, ne samo da mi se čini, nego sam ubeđen da je najgore kad kažemo droga. Pazite, u pravu ste u jednom, ja učim i svoje učenike da ništa nije crno-belo-sivo i da laki zaključci nisu ono na čemu treba ostati, nego treba malo krenuti jedan korak dalje. Istina je u stvari da su sve bolesti zavisnosti jako ozbiljne, uključujući zavisnost o kojoj možda lično ne bi trebalo da govorim, ali od hrane. Postoji porast gojaznosti. Zašto? Zato što su ljudi postali zavisni od hrane. S druge strane, alkoholizam je jako ozbiljan problem zato što je širok i zato što je negde društveno prihvatljivo. Znači, po slavama... Kao i duvan. Da, i to, naravno. Ali hoću da kažem, recimo, alkohol čini vrlo brzu, ozbiljnu reakciju koja vas sklanja dalje od vaše svesti i, kako bi rekao, mogućnosti da racionalno razmišljate. Međutim, pošto je to društveno prihvatljivo, pošto se naši ljudi raduju kad sinovi počnu da piju, jer su, to je neka inicijacija, sad je ušao u svet odraslih i tako dalje, onda je to negde kao prihvatljivo. Škole brane da se na ekskurzijama pije, ali učenici konzumiraju alkohol mimo te zabrane. Na žurkama se opijaju vrlo često do neverovatnih razmera. To su ozbiljne posledice i na nervni sistem i na ličnost i budućnost tih ljudi i tako dalje. Tako da ne bih razdvajao u tom smislu, recimo, alkoholizam u nekom psihološkom smislu i tu vrstu zavisnosti od droge. Sa drogama postoji jedan jači problem, kao što ste vi primetili, a to je da droga mnogo više i mnogo brže oduzima živote mladih ili ih još više čini, još su nefunkcionalni u društvu za rad, za ljubav, ono što je Freud govorio da je osnova zdravlja jednog čoveka. Znači, zbog toga je ona ozbiljnija, ali u nekom smislu je ređa, zato što, mislim, alkohol je svima i odmah dostupan. Ono što je opasno u ovom momentu sa drogama jeste što su one negde nedozvoljene, van zakona su, a dostupne su. To za jednog adolescenta znači nešto jako primamljivo. Zabranjeno voće koje možeš da nađeš na svakom mestu. Vreme je za blok reklama, pa da nastavimo ovu priču. Poštovani gledalci, nastavljamo razgovor sa Strahinjom Tucakovićem, psihologom. Šta je to u ljudskom biću, tako da kažem, koji ga tera prema narkomaniji? Da vam kažem, ljudi su uvek imali potrebu da osmisle svoje bitisanje i vrlo često nisu uspešni u tome. Od mladih ljudi, adolescenata,
koji preispituju svet odraslih u koji treba da se uključe, jer adolescencija je to po definiciji, znači taj prelazni period iz detinjstva u doba zrelosti, gde bi trebali da imaju aktivnu ulogu u društvu i oni preispituju to što im se nudi. Prvo u svojoj porodici, onda u okruženju, naravno da je tu škola odmah na drugom mestu, posle toga i društvo. Nije slučajno što su adolescenti buntovnici, što su pokretali mnoge, kako da kažem, pokrete i tako dalje. To je upravo zbog toga. Taj bunt adolescenata i nešto pozitivno za celo društvo, jer on nosi energiju i vrlo često donese nekakve pozitivne promene u društvu. Međutim, kako da vam kažem, kada mlad čovek dođe u sukob sa okolinom, sa samim sobom i pošto je ranjiv, jer je to jedan krizni period, on onda traži načine da se sa tim suoči. Ako ne bude uspešan u više navrata, onda on pribegava nečem što će ga od te realnosti odvojiti, a opet su alkohol, droga i takve supstance zgodne iz prostog razloga što s jedne strane mu olakšavaju trenutno situaciju, a sa druge strane su takođe jedan pokazatelj bunta protiv društva, protiv roditelja, protiv... Mislim, nije, kako da kažem, taj sukob, da ne ispadne da je taj sukob sad takav da oni, da svi adolescenti ne vole svoje roditelje ili ne vole društvo. Ne radi se uopšte o tome. Oni traže svoje mesto. Prvo traže svoje mesto u grupi vršnjaka. I ako su nezadovoljni time, a često su nezadovoljni, jer uvek su očekivanja mladih veće od onoga što život može da im pruži, a u psihologiji vam je, što se zdravlja tiče, sve u očekivanjima. Ako preterate sa očekivanjima, sva je šansa da ćete biti nesrećni. Mladi ljudi po defaultu su u toj situaciji da preteraju sa očekivanjima i mislim da je to negde zajednički sadržalac toga. E sad, treba da postoje i sve druge društvene okolnosti koje takođe čine da se mladi okreću takvim stvarima. Kažu da postoje lake i teške droge, kao nije opasno joint, jel tako se valjda kažem, ja sam slab u toj terminologiji marihuane, a ima ovih težih droga, međutim, sinoć ćete svi kao stručnjaci da kažete svaka droga je opasna. Da vam kažem, ta podela na lake i teške droge, koliko znam i u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, kao klasifikaciji Svetske zdravstvene organizacije, izbačena prosto negde u našoj struci vlada, ja odmah da kažem, ja se ne bavim bolestima zavisnosti, ali sam naravno uključen u to kao neko ko se bavi i terapijom i obrazovanjem dece, odnosno mladih, starije dece i adolescenata. I ta podela je jako opasna, zato što znači da su lake droge dozvoljene, da, ne znam, govori se o legalizaciji marihuane, konoplja se već pojavila u lečenju, govori se o tome da li da se uključi kao lek ili ne, i onda vam to razvodnjava situaciju. Onda mladi ljudi kažu, pa to i nije baš toliko zabranjeno, osim što brane moji roditelji. Otprilike nekako kao u naše vreme kad ste pušili, pa vam roditelji brane, znaju da je to opasno po zdravlje, pluća i tako dalje, i za neku vašu dalju budućnost i buduće zdravlje. I otprilike sad imamo tu situaciju sa tim drogama, nazovi lakim. Međutim, ono što je opasno u stvari u tome je što nažalost postoji taj kontinuitet između mali broj onih koji se zadrže na drogama, koje imaju istina manje teške posledice po zdravlje, psihu i nervni sistem mladog čoveka. E sada, u poslednje vreme imamo veliki problem i sa takozvanim sintetičkim drogama, a i opšte o drogama i narkomaniji. Moja koleginica Snežana Popović razgovarala je sa doktorkom Jelenom Prodanović-Pantelić, pa da vidimo deo i tog razgovora. Kad govorimo o drogama, rekli ste, nema lakih, nema teških, sve su droge,
podjednako teške. Podjednako teške. Ovih dana smo svedoci da se u Beogradu pojavila nova droga. Hoćete da malo objasnite o čemu je reč? To je jedna psihoaktivna substanca koja spada u vrstu sintetičke droge i radi se o dimetiltriptofanu. Tako se zove hemijski, ta psihoaktivna substanca. Ono što je za nju karakteristično, znači nalazi se u tableticama, ne možete je lako prepoznati. Znači, deca su jako znati žena, pogotovo, kaže, mladi, još ako su nesigurni, ženi nekakve pažnje, dešava se da prosto iz radoznalosti često krenu i posegnu za psihoaktivnim substancama, može da se razlaži u vodi, u soku, u piću, znači ima neutralan ukus, ali ono što je karakteristično za nju jeste da podiže telesnu temperaturu do jako visokih vrednosti, 40-45 stepeni, što je inkompatibilno sa životom, dovodi do teške dehidratacije i do otkazivanja bubrega i rada srca. Tako da imali smo nekoliko slučajeva, baš u toku leta se to u Beogradu dešavalo, da se i kod mladih ljudi koji su prvi put dolazili u kontakt sa tom psihoaktivnom substancom, da je dolazilo do smrtnih ishoda. Tako da treba biti oprezan. Pojavila se na tržištu, nova je i prosto mi malo znamo o tome, ali posledicama, nažalost, znamo dosta. Gospodine Tucakoviću, da mi sada krenemo na ono što mislim da je i osnovna tema ove emisije, a to je u stvari kako se boriti protiv ovog zla. Pazite, borbu protiv ovog zla ne može da uzme ni jedan pojedinac. Zato ja ovom prilikom ne bih govorio o ličnim odgovornostima ili jedinstvenim odgovornostima bilo koje institucije. Institucije su naravno onaj element društva koji može da pruži najveću podršku borbi o kojoj vi govorite. Postoji i nešto što je negde blisko logici i istinito, a to je da što je moć jedne institucije veća, to je odgovornost tih institucija veća. To ne znači da od građana ne može da potekne inicijativa. Naprotiv, građani treba da budu tu koji su određena kontrola tih institucija, rada tih institucija i uspešnosti tih institucija i organizovanosti tih institucija, koja opet, govorim na istu temu, služi upravo toj borbi, odnosno rešavanju tog problema. Kao što se kod nas u Aranđelovcu desilo, kao što se desilo u Lazarevcu. Znači da je to krenulo negde iz baze, od ljudi. Prvo možda pojedinaca, a onda su drugi prepoznali da tu postoji šansa za nekakav uticaj. Zatim, tu sliku koju smo videli, mislim i koja je obradovala sve one koji su beznađu, jeste u stvari negde osnažila i pojedince da budu hrabri. Osnovna stvar zašto se ljudi ne odlučuju da se uhvate u koštac s tim, jeste negde i strah. Jasno je sve, ne treba mnogo da pričam o strahu, zato što jedan pojedinac koji u komšiluku ima, ne znam, dilera, će se teško odlučiti da to prijavi. Zbog toga što ne zna koga da se boji. A u svakom slučaju postoji vrlo velika verovatnoća da ima problema zbog toga što je uradio. Prema tome, druga stvar, pojedinci imaju već iskustvo da se ništa nije dogodilo, da se ništa nije rešilo na taj način. E sad, znate, kad se pojavi 300, ne znam, vi bolje znate koliko je bilo ljudi, kada se pojave na ulici i kada izraze svoj mirni protest, koji je jedan, ja čak mislim da je dobro što niko nije govorio, zato što je to onda apolitično, vanje nekakve, kako da kažem, vanje, trenutno nije vreme, još smo u stanju šoka. Ono čutanje i onaj muk kada je kolona išla, Aranđelovac, što smo mi pustili u našem programu, je vrlo bilo rečito i zabrinjavajuće. Tako je, znate i zašto? Zato što smo mi proteklih godina imali previše govornika, stalno ih imamo.
stalno nešto imaju da nam kažu pametnije od onoga što mi znamo. A zapravo vrlo često to ne da nije pametnije, nego prosto nema nikakav efekat ni na šta. To su jalove priče. I sada da se neko pojavio i pričao o tome onoga dana, mislim da bi to negde opet razvodnjilo. Ne treba, taj skup treba da bude snažan. I vi ste odlično primetili da je MUG zapravo bio najjači efekt. Iako, znate kako, potrebno je i više takvih skupova i više toga u tišini. Naravno, pojavit će se neki govornici, ali eto, ako mogu na neki način da utičem na te ljude koji će učestvovati u tome, onda je i da prosto dam psihološki savjet, onda da ne preteruju s tim govorima. Jer nije to suština. Suština je da smo se skupili, suština je da znamo koliko nas ima i da jesmo jedna snaga u društvu. I to jeste jedan vid borbe. Sad možemo pričati i o drugim načinima na kojima možemo da se suočimo s problemom. Ako se slažete, da sada malo, što kaže, pobrojimo, da krenemo pre svega porodica. Šta ona treba da čini u vaspitanju svog mladog člana i u ovom delu da spreči i ako se desilo u porodici, kako da reaguje? Znate kako, tu moram da podvučem jednu razliku i da se ponašam kao stručnjak, da stvar ne gledam jednostavno, nego... Ne samo kao roditelj. I ne samo kao roditelj, ali ne samo ni kao prijatelj roditelja, drugih roditelja, roditelja druge dece. Jednostavno, ajde ovako da kažem, mislim, posljednjih dana sam negde slušao stalno te izjave, znate, sve ide iz porodice. I to masovno, u školi recimo. To negde malo ima dvostruki efekat. Prvo da se stvarno poveća odgovornost porodice i to je onaj bolji deo. A drugo je malo da se skine odgovornost sa drugih značajnih faktora i institucija koje imaju uticaj. Znači, porodica je jako važna. Najvažnije u nekom ranom detinjstvu. U tom ranom detinjstvu deca stiču sigurnost. On im kasnije pomaže da se adaptiraju i da lakše prebrode krize kao što je adolescencija krize. Deca u porodici dobijaju emotivnu satisfakciju, koja je bolja nagrada od bilo čega. Ono što je sa porodicom problem danas je opet neki širi društveni problem. To je da ljudi se trude, ono što sam malo čas govorio, da zarade nekakav dinar i da svoje deci obezbede nekakvu mogućnost u životu. I to nije pogrešna strategija. Problem je što su do te mere zauzeti da ne mogu da se vrate svojim roditeljskim obavezama na način koji bi i oni želeli, a koji je deci izuzetno potreban. I u adolescenciji. I onda se dešavaju te stvari da se čovjek u nekom momentu pita gde sam pogrešio. Kao roditelji grešimo svakog dana ako smo iskreni prema sebi. Ali ono što je važno da ne izostane ta emotivna podrška i sigurnost, da decu snažimo, da ih, kako da kažem, ne ponižamo, da ih ne poredimo sa drugom decom, da se osjećaju dovoljno vrednim da mogu da se suoče sa svim životnim problemima. E sad, osim porodice, tu je i ta društvena situacija, tu je država koja je i najodgovornija, jer je njena moć najveća, tu su onda institucije, evo ako spustimo na nivo grada, policija, opština, bolnice, škole, mislim, ne govorim sada, škola ima manje moći, pa je zbog toga manje u situaciji da se bori s tim, ali sigurno možemo bolje. Sigurno možemo da obratimo više pažnje. Sigurno možemo da pokušamo da obezbedimo bolju, još bolju komunikaciju. Mi sarađujemo sa MUP-om, ali i ta komunikacija može da bude još bolja. I prosto u toj situaciji, kad su svi društveni faktori koji su bitni, institucije angažovane, onda opet imamo šansu za borbu protiv i uspešnu borbu protiv te pošasti. Ali ono što hoću da negde ovom prilikom izrazim, to je da negde stanem u odbranu roditelja i porodice. Vi nemate garanciju koliko god da dobro vaspitavate svoje dete. Vi povećavate šansu
da im se ne desi stramputica koja je naša tema. Kako decu, kako bi rekao laički, kontrolisati i savjetovati upravo kad je reč o narkomaniji? Joj, kako da vam kažem, tu se negde moje neko stručno iskustvo koje imam, iako opet ponavljam, ne bavim se bolestima zavisnosti direktno, i neko lično iskustvo kao roditelja malo i sukobljavaju. Zašto? Zato što mislim kao roditelj da tu nema nekih određenih pravila. Mislim, znate kako, kad neko proučava narkomaniju i naučno obrađuje nešto, on podrazumeva da postoje zakonitosti. I ako se držite tih zakonitosti, navodno to ne može da se desi. Ja sam upravo malo čas rekao nešto suprotno. Da šta god uradite može da se desi, ali da smanjujete šansu. E sad, pitanje je znači kako da smanjimo šansu. To je istinito pitanje. To naravno zavisi i od deteta. Vi znate da prosto, ako imate više dece, deca se razlikuju. Zato što njihov genetski potencijal se sudara sa vašim uticajem i onda pravi potpuno novi kvalitet uticaja roditelja na decu. Znači, sa svakim detetom morate da nađete način i da budete drugačiji, da poštujete njegove osobine ličnosti, koji su između ostalog i genetski, kako da kažem, proizvedene, ili je genetika faktor tome. I situacije, i njihove aktivnosti, i okolnosti koje su se desile u njihovom životu. Znači, nije samo do tog uticaja vaspitanja. Ali ono što, eto, mogu nekoliko rečenica kao savjet roditeljima, prva i osnovna stvar, da se stvari oko problema ne taje. Tražite stručnjake, teško ih je danas naći. Druga stvar, treba da se daje primat obrazovanju. Treba omogućiti deci da se što više druže. Ali alarm jeste ako je dete usamljeno. Alarm jeste ako dete ima neke druge zavisnosti poput ovih novih tehnologija tipa mobilnih telefona, kompjutera i tako dalje. To jeste alarm. Alarm jeste ako deca ne dolaze u školu. Ja mislim, znate kako, roditelji zbog toga što su na drugoj strani jako angažovani negde verovatno osjećaju i odgovornost i krivicu zašto nisu više sa svojim decom. Ako se dese problemi u školi, oni nas shvataju kao drugu stranu, ljude koje rade tamo. Suštine, ja se izvinjam, ako mogu samo ovde završim, jako mi je važno, zato što je to možda i najvažnije uputstvo roditeljima. Moramo da negde podesimo naše aktivnosti, znači roditelji mi, ili jedni i drugi su vaspitači, porodica ima i veću odgovornost i veći, kako da kažem, uticaj od škole. Ali suština je da smo na istom zadatku, da nismo mi na različitoj strani, nego naprotiv, mi smo sa njima na istoj strani sa detetom. I zbog toga je vrlo važno da budemo iskreni jedne prema drugima. Pravdanje nije rešenje, pravdanje časova. Tu snose opet odgovornost, eto nisam pomenuo, i klinički centar, ljudi koji pišu blanko opravdanja deci. Mogu da budu problem, mogu na taj način da utiču direktno da dete ne bude u školi, nego da bude na nekom drugom mestu, i to na opasnom mestu gde može da bude izloženo između ostalog i drogama. Znači, jako je važno da alarmiramo na početku, čim postoji 5 neopravdanih, 20 opravdanih, da se napravi ta komunikacija s roditeljima, da roditelji budu iskreni, da nam nekad i unapred kažu dete ima problem sa dolaskom u školu jer je uplašeno od pismenih zadataka. 25 učenika nije, ali 5 ima taj problem. Ok, dođite, ajte to da rešavamo, ajte da vidimo na koji drugi način mogu to da... Ako se osjećaju neuspešnim u školi, dajte da menjamo školu, nije to ništa strašno, mnogo je strašnije ovo što se dogodilo. Dakle, jako mi je važno da prenesem poruku roditeljima da smo mi njihovi saradnici u borbi protiv onoga što oni smatraju da je problem u njihovoj porodici. I da ćemo pomoći sve što je do nas, da ćemo ih uputiti na druge institucije ukoliko je to potrebno, ali ne guranje pod tepih, nikako guranje pod tepih. Cela moja profesija je u stvari učenje ljudi da probleme ne guraju pod tepih, nego da ih rešavaju. Vreme je za još jednom predah. Gospodine Tucakoviću, rezimirajući u ovoj emisiji ovaj problem, a ovaj problem je u stvari za
šire emisije, i za serije emisija, i za, što bih rekao, seriju akcija i u gradu, od porodice do državnih organa. Šta bi bile naše poruke, da uzmemo evo slobodu da kažemo, nas dvojica, našim sugrađanima i onima koji nas gledaju, u cilju u stvari da bude manje neželjenih slučajeva u ovoj oblasti, kad govorimo o narkomaniji? Kako da kažem, malo sam s tim porukama u nezavidnoj situaciji, kao da bi čovjek preko puta vas trebao da zna odgovore na sva pitanja i sad će da kaže gotovu formulu kako se to rešava. Međutim, prosto negde postoje pravila i aktivnosti koje ne biste smeli da preskočite. Naravno da postoje kreativnije aktivnosti od onih koje ću ja sada da ponudim kad budem govorio, onda shvatanje odgovornosti, pozivanje na odgovornost svih onih, a to smo svi u ovom gradu, na primjer, ali nismo samo u ovom gradu, nego u verovatno većini gradova Srbije, znači i mi iz baze i ljudi po institucijama, dakle, niko ne bi smeo u ovoj situaciji da se nađe kao neko ko za sebe može da kaže da uradio sve. To je prva stvar. Način na koji treba da pristupimo problemu, svako od nas, šta treba da se zapitamo, šta mi konkretno možemo da uradimo. Gde su greške društva takođe, i da se o tome razgovara, i da se razgovara otvoreno. Znači, ajde da krenemo redom iz te baze. Ova akcija je sjajna. Biće problem ako se ne ponovi. Znači, pozivam sve one koji su sledećeg ponedeljka slobodni, mislim da je ponedeljak zakazan novi susret, da prosto izađu. Što nas bude više, uticaje veći. Dakle, to je jedna stvar koju mi možemo da uradimo i odgovornost koju su neki ljudi preuzeli nije bilo najbolje obaveštenje, odmah da kažem. Znači, mora po gradu da postoji, da svaka institucija, svaka radna organizacija ima obaveštenje da za taj skup. Znači, gde ćemo da izrazimo prosto protest, da postoji opasnost koja vreba nad našom decom. Nemamo mi prava da ćutimo o tome. Koliko god je opasno, naša deca će, ukoliko ništa ne uradimo, živjeti, verujte mi, u još opasnijim okolnostima. Zatim, škole. Njih neću da zaobiđem i odmah ću posle toga da... O porodice sam malo čas govorio i rekao sam neke faktori i aktivnosti za koje su, pa da ne ponavljam. Sledeća škola. Škole treba da budu ažurne oko svih problema koji se pojavljaju u školi. Znači, vi imate u školi jednu organizaciju funkcionisanja koja brine o tome, odnosno jednu proceduru reagovanja. Dakle, prvo je odeljenski starešina, onaj koji je odgovoren i koji beleži izostanke, koji ima direktan kontakt sa decom, koji alarmira stručnu službu psihologa, gimnazija ima dva psihologa da se obrate, čak je dobra okolnost to što je jedan psiholog žensko, drugi muško, pa ukoliko deca imaju nekakav problem da se obrate muškarcu, imaju alternativu i obrnuto. Dakle, onda je to sledeći korak. Psiholog procenjuje da li nešto treba da uradi. Onda, naša komunikacija sa drugim institucijama, policijom, drugim školama, zdravstvenim centrom, da ne govorim Crveni krst, Centar za socijalni rad, je neobično važno. Dakle, tu je negde jako bitno da postoji jedna iskrenost i na tom nivou, a posebno, još jednom da pomenem, ta komunikacija sa roditeljem. Mi smo ti koji treba da pozovemo. I svaki propust nepozivanja roditelja je naša greška. I znači dovodi nas u situaciju rizika. To su neke prve stvari, neredovni dolazak po kome možete da prepoznate da je dete u riziku. Druga stvar je da ono na časovima nije uključeno u društvo. Može i da bude uključeno u društvo vršnjaka, ali ukoliko nije uključeno, to je
jedan pokazatelj krizne situacije. Treći pokazatelj, govorim najviše o školi jer sam prosto stručan u tome. Treći pokazatelj, ukoliko vidite da postoji, mislim, diskontinuitet učenja, odjednom dete prestaje da uči. Ljubavni problemi su takođe stanje rizika u tim godinama. Znači, mnogo male stvari, mnogo one koje za nas odrasle ne predstavljaju ozbiljni problem. Za decu mogu da budu ogroman, nepremostivi problem, zbog kojih mogu da se odaju drogi. Dalje, samo ću sad da, kako da kažem, kratko pobrojim i odgovornosti drugih institucija. Negde u gradu su najmoćnije institucije policija i opština. Opština ima zadatak, opet komunikacije stalne sa policijom, opština ima zadatak, u njoj je velika moć, da mlade ljude angažuje na različite načine. Znači, da osmisli aktivnosti, centar za kulturu, sportove i tako dalje. Folklor imamo dobro, ali toga mora da bude mnogo više. Nisu svi za folklor, sport i ne znam, aktivnosti koje se nude u gradu. Treba nam više aktivnosti. Ako se deca uključu u takve aktivnosti, rizik se značajno smanjuje. Dakle, to je odgovornost, na primjer, opštine, ono koju ja prepoznajem. Ima opština i mnogo veće odgovornosti, ali, ok, neka se zapitaju šta su te veće odgovornosti. Policija mora da reaguje. Mora da relaksira građane oko toga da im se obraća ukoliko primete da postoji opasnost u njihovoj bližoj okolini. Ne radi se tu samo o tome da postoji diler, dolaze neki ljudi koji kupuju potpuno, kako da vam kažem, potpuno slobodno. Ne radi se samo o tome. Radi se o tome da kada vam se dete vraća kasno kući, da može da bude izloženo opasnosti, odnosno da neko tih ljudi napadne, opljačka i već ne znam šta, koje mogu da ostave duge posledice. Dakle, to su ti osnovni. E sad, moram i to da kažem, postoji vaša odgovornost. Znači, mediji moraju da se zapitaju šta je njihova odgovornost. Vi znate šta, u vašoj televiziji se to ne dešava. Ali znate šta čine reality, smanjenje tolerancije na uzimanje i droge, negde deintimizacija onoga što je u ljudskoj prirodi najlepša, to je ljubav. Znači, ja decu stalno učim da intima nešto što je bitno za emotivni razvoj čoveka. Da je to najdivnije osjećanje koje čovek može da ima. Da je seks najlepša stvar koja može da im se desi sa osobom koju vole, a ne sa osobom koju su juče upoznali. To je jedan zdrav način reagovanja. Znači, tu bi trebali da imamo negde ulogu. Mediji, škola, samo to moram da još podcrtam. Pazite, živimo u društvu koje je potpuno devastiralo obrazovanje. Znači, ne govorim prosvetu. Obrazovanje kao aktivnost čoveka. Vi nemate veći smisla u životu nego da napredujete i da činite svet boljim mestom. To možete samo obrazovati. Obrazovanje u našoj zemlji je potpuno devastirano. Mogu da zamislim situaciju za 10 godina gde će na pijaci se uz orahe, koji su 1200 dinara, prodavati diplome za nešto manju cenu. Ispečatirane, sve. Mi smo skoro u toj situaciji. Ako se tako odnosimo prema obrazovanju, ako se odnosimo prema prosvetnim radnicima, kao najnižoj koji nose obrazovanje, kao najnižoj kategoriji društva, ne radi se samo o platama. Radi se o tome da su vam za šta god bilo prosvetni radnici krivi. Oni su najodgovorniji. I oni ne znaju ništa i sve pre bilo bolje, a to nije baš tako. I tu postoje zaista ljudi koji nisu naročito motivisani. Zna se i zašto. Ali postoje ljudi koji rade, moj kolega radi kući sa decom, kod kuće sprema ih za matematiku, potpuno besplatno, za fiziku i tako dalje. Znate, to su ljudi koji nose sistem. Vi imate te retke stubove društva, kao što su vaši stubovi retki, da se ova zgrada ne sruši. Tako i svuda. Treba podržati te ljude. Treba osnažiti te ljude. Treba osnažiti i one koji su izgubili veru u to da bilo šta mogu da urade. E, to je uloga medija. Znači, da vratimo prosveti autoritet, odnosno obrazovanju autoritet koji ono treba da ima u društvu.
zemlje u kojima je obrazovanje na prvom mestu imaju mnogo manje probleme sa drogom. Hvala vam što ste pristali da govorite na ovu temu. Hvala vama što ste mi dopustili. Kažem još jednom, bio sam u dilemi da li da dođem, jer je još sve sveže i rane su sveže, ali nekako sam mislio da sad možda jeste vreme da ukažemo na to dok ljudi jako razmišljaju o tome i pitaju se. Mislim da je to najbolje vreme za pozivnu odgovornost o kojoj sam najviše govorio u vašoj emisiji. Hvala. Hvala vam. Poštovani gledalci, samo nas gledajte.